Srbija i susedne zemlje mogu da očekuju sve više ekstremnih vremenskih prilika. Oluje sa vrlo jakim vetrom i gradom ili provale oblaka sa tromesečnim izlivom količina padavina za samo par sati postaće, nažalost, uobičajene pojave, kao i veoma snažne suše. Prema analizama nekih od najjačih institucija za strateško predviđanje, Srbija se nekada kontinentalnom klimom sa žarkim letima i hladnim zimama postaće možda područje za par decenija, područje sa velikim sušama. Svet se menja.